Vi morate da budete parlamentarni, toliko gostujete emisijama da znate da pored vas sedi još neko da isto došao da iznese svoje analize, svoje činjenice, svoje argumente, a ne da sluša vas. Mislim, nisam ja u školi došla pa da slušam vaše predavanje. Dobro, mislim, dovoljno ste toga promašili u prethodnih 15 meseci. Možete da nam kažete, evo da se, šta ste vi završili u školu? Ja ne znam. Možete da kažete? Gospodine Petrović, ja radim na jednom slobodnom tržištu, ja radim u IT sektoru, a vi ste neko ko me čekajte. Trebamo vama da postavimo pitanje. Vi ste neko ko dolazi iz državnog instituta, ko unazad 15 meseci maši sve analize. To je vaša tvrdnja. Ništa niste tačno rekli. A možete da navedite šta sam ja to? Prva najabsurdnija stvar ste rekli da će Rusija da izađe na Dunav. Ona će izaći u Kraju ili nije? Ja nisam oročio. Rusija je pod Hersonom. Čekajte malo, čekajte malo. Pričali ste da je Bahmut osvojen, pričali ste da je Bahmut osvojen, znači Bahmut nije osvojen. Bahmut je 95% polako, nemojte da vičete, ovo je televizija, ovo nije cirkus. E, znate šta, vidite, u stugu su dve dame. Ja sam napustio svadbu mog prijatelja, došao sam iz uvažavanja. Ovo nije vaša privatna emisija. Imate svoj kanal, pa tamo pričate 40. Znači ovako, da razjasnimo. Samo sekunda, ja kažem jednu stvar. Pošto vrlo je zanimljivo i gledalcima kada se uđe u diskusiju, ja sama i gledam da to dopustim i do granice dobog ukusa. Ja ne bih u diskusiju dolazio, mislim da nema svrhe. Nećemo da prelazimo u granice dobog ukusa, a naročito što nećemo da govorimo na ličnom osnovu, to važi za svakog. Govorio na ličnom osnovu. Govorio gospodin za Herson, gospodin Petrović je govorio također za Herson. Samo mi dozvolite dve rečenice, znate da sam ja kratka i konkretna. Znači, gospodin dolazi iz državnog instituta, ide od doručka do ručka, od ručka do večera, pa posle večera, čak i posle ponoći. I to je na ličnom. Eto, sad stvarno želim da... Vidite, hoćete ja da napustite studiju. Izgovori u javnom prostoru, zato što i vi, Silvija, i ja, i svi građani naše države, i naša država plaće te ljude institutu da rade. A ja radim u privatnom IT sektoru. Ja sam zaposlena u privatnom IT sektoru na slobodnom tržištu. Ja evo pozivam lično. Pa da mašite analize, da trošite novac svih građana. Ali kažite šta sam pogrešio. Pa evo, nabrojala sam bezbroj stvari. Šta ste nabrojali? Rekli ste da... To je dovoljno. Ajde, nećemo pričamo o prognozama. Bile, a da li su se desili ili ne? Evo, ja samo mi dajte, ovo je jako... Evo, molim, samo u dve rečenice hoćemo da pričamo o analizi. Dajem podršku državnom rukovodstvu i državi da lepo izvrši jednu reformu i reviziju u takvim državnim institutima, ako treba i ti državni instituti da se... Vidite, vi niste pristali da se bavite naukom jer nemate kvalifikacije da o tome pričate. Ja sam javni komentator, gospodine Petrović. U ime koga? Ko je vas delegirao ovde? Moje analize su se pokazale kredibilne i verodostojne. E, znači šta, ajmo, možete, ja bih vas zamolio, ja bih vas zamolio, eto, ja bih vas zamolio. Ok, idite na institut, kad ste poslednji put bili na poslu, svako i oni vas znači. Mogu da kažem jednu rečenicu. Možete samo da stanite. Plaćamo da idete na televiziju, građani. Biljana, molim vas. Ovo nije tačno. Ovako, idemo ovako. Svaki dan ste na televiziju, doktore, već ste na poslu. Ne znam, sada ste na poslu. Moramo da se malo samo zaustavimo ovde. Dakle, ovako, grupi Wagner nedostaje municije i to je rekao Jevgenij Prigožin. Šta mislite o tome? Pričali ste o vojnoj snazi. Kakva je situacija što se tiče municije i neko kaže, ne neko kaže, nego i on sam kaže da bi onda zbog nedostatka municije moglo da dođe i do gubitka Bahmuta i povlačenje. Ko da izgubi Bahmut? Ruska federacija, formacija Wagner i njen vođa.